Dobar dan. Drago mi je da ste u ovolikom broju, ali mi je žao što sam morao da vas uznemiravam zbog informacije koje ste dobili i ja sam dobio u medijima i vidim u novostima lepa slika, ne nosim šlem, ali smatram da ipak javnost mora da čuje mene. Dakle, mada bih ja volio da počne sa pitanjem, ali ajde ako hoćete ja ću jedan kratak uvod. U vladi 2008-2012. ja sam u prvom periodu od 3 godine bio ministar infrastrukture, a u drugom od 2011. do 2012. je ministar infrastrukture i energetike posle rekonstrukcije vlade. Posle toga sam još godinu dana ministar saobraćaja. Iz vlade sam otišao u julu mesecu 2013. godine. Dao sam ostavku, naravno. Koridor 10 je bio prioritet svih prioriteta u toj vladi. Zahvaljujući pre svega koalicionom sporazumu u kojoj je bio ugrađena stavka da su to prioriteti Republike Srbije. Sve tri stranke tada vladajuće su se to dogovorile. Zahvaljujući tome, ja sam i prihvatio da budem ministar infrastrukture tada, a kasnije energetike i kasnije saobraćaja. Koridor 10 je osposobljen i krenuo u realizaciju posle mesec ili 2 dana, zahvaljujući nekim prethodnim odlukama bivše vlade koja je to pripremila. Novac je obezbeđen vrlo brzo, projekti su završavani u hodu, eksproprijacija završavana u hodu i u mom mandatu su raspisani svi tenderi za svih 12 deonica na koridoru 10. Ovo što se danas završava, ja graditeljima čestitam, nek završe samo i to je veliki uspeh naših građevinara i stranih, naravno. Koridor 11 je imao drugi status, pošto nije bio evropska transverzala, njega evropske banke nisu interesovale i mi smo morali da se dovijamo za sredstva ili domaća, kojih nije bilo, znači iz budžeta, ili komercijalne kredite nekih stranih banaka i stranih država. I zato smo do 2010. godine stvarali uslove da obezbedimo novac iz domaćih sredstava da bi naša preduzeća, molim vas, naša preduzeća to radila. Što ne znači da je na tenderu bilo nekih protekcija. Bio je tender i naše preduzeće su dobila taj posao, ovo o čemu sada govorimo. I mi smo odmah krenuli u realizaciju one deonice koja je bila najspremnija. Deonice su određene generalnim projektima pre toga, u prethodnoj vladi. Znači, tačno se znalo i za koridor 10 i za koridor 11 koje su deonice, nije se znalo kad koje počinje, ali to za vladu tada nije ni bilo bitno, mnogo je bitnije bilo da se krene u realizaciju, da bismo ostale deonice mogli da finansiramo i obezbedimo kredite za ostale deonice, jer stranci dolaze tek onda kad vide da smo nešto uradili. I to je bila strateška odluka. Odluku su doneli Nacionalni savez za infrastrukturu, na čelu sa predsjednikom Tadićem, ne pokrivam se ničim, molim vas, nemojte to da shvatite pogrešno, i vlada Republike Srbije na čelu sa gospodinom Cvetkovićem i sa mnom kao ministrom, odnosno infrastrukture tada, a u realizaciji projekata učestvovalo je, kao što znate, 5 ministarstava, ministarstvo saobraćaja, građevine, nacionalnog investicionog plana, financija i privrede. Svi tenderi za koje do sada evo nije bilo primjedbe, mislim da i danas ova primjedba se odnosi na tenderisanje su bili sprovedeni po zakonima. U svim komisijama su učestvovali ljudi, stručnjaci i svi zakoni, apsolutno svi zakoni su poštovani. Zato je odgovaram. Realizacija deonice o kojoj govorimo sada ovde počela je u leto, koliko se sećam, pošto ja ne znam detalje prijave, ja ne znam i ko je podneo prijavu. Ja pretpostavljam da je ministarka podnela prijavu. Ne, ministarstvo, koliko ja znam, ne može podnositi prijavu, nego lice, ministarka. Dobro, nije važno to. 2010. u julu mesecu smo krenuli realizaciju te deonice. Na tenderu su naša preduzeća dobila posao. Glavni investitori bili su Koridori Srbije, preduzeće koje smo i formirali. Mada često u javnosti, evo da koristim ovu priliku, neću dugo, i nema razumevanja za to. Pre svega što neki ljudi kojima ja to govorim ovde i u Skupštini to ne prihvataju. Svi poslovi koji su rađeni na koridoru 10 i 11 i koji su kreditirani iz stranih izvora su morali da imaju stabilnog investitora. 2008. godine preduzeće Javni putevi Srbije bilo u gubitku 300 miliona evra prema našim izvođačima. I svetske banke i dve evropske banke koje daju najbolje kredite nisu
dozvolile da radimo preko njih. Zato su formirani koridori, ne da se ponovo pretvore u neku ogromnu firmu, neku sa jednim zadatkom, da završe koridor 10 i koridor 11 i da potom to predaju javnom preduzeću Putevi Srbije, a da umeđu vremenu država vrati tih 300 miliona našim putarima da bi mogli da rade. To je bila ključna odluka. To niko neće da sluša. Ja sad govorim javno prvi put jer sam smatio da ipak red da neko to sazna pa da zna. Zbog čega smo takve odluke donosili. To su strateške odluke za koje može svako da me prozove i ja sam spreman i za to da odgovaram. Ovo ostalo su detalji. E, vlada je u budžet 2011. ugradila sumu za realizaciju ove deonice koridora 11. Naša preduzeća počela da rade i do kraja 2012. kada sam ja završio mandat u toj vladi, urađeno je šta je urađeno. Ja ne znam na šta se odnose ove prijave, ponavljam, nisam pročitao prijavu, ali očigledno da je prijavu pisao čovjek koji ništa ne zna, jer da zna ne bi stavio te prijave ove ljude koje tamo stavio, ja samo imena vidim. Zna se kakva je procedura, zakon, investicioni zakon o investicioni gradnji naš, lepo kaže, investitor ima pare, pare obezbeđuje država, kod realizacije projekata puteva, on bira izvođača, on bira nadzorne organe, on bira super nadzorne organe, ako treba, on bira i eventualno neke stručnjake van teritorije svoje Srbije, da ako mu to treba u realizaciji projekta. Projektant radi projekat. Sve je potpuno jasno i kad se traži ovo što sada neko pokušava da traži, onda se ide tim putem. Dakle, ministri ne grade, niti ministarstva, ja sam to više puta govorio, upravo da pomognem i sadašnjim ministrima, grade preduzeće. Preduzeća. Ministarstva u svim prvim rečenicama, i to sam molio ove mlade ministre iz moje partije da nauči, piše u prvoj rečenici, ministarstvo to i to, to sam ja naučio kad sam postao ministar, vrši upravni nadzor nad pripremom projekata itd. Pa u zdravstvu za stavu, u saobraću itd. I to je potpuno jasno. Tačno se vidi odgovornost. Dakle, pisac ove prijave, žao mi je, je mogao možda više da se pozabavi nekim drugim problemima i da se koridori završe nego ovim koji je izmišljen problem. Sem toga, koridor, koliko ja vidim iz ovog teksta, je pušten, ja samo iz novina čitam, je pušten 2014. godine. Zašto odmah nije pušten u saobraćaj? Nije tačno da nije bio pripremljen. Silazica ka putu Valjevom je završena još u mom mandatu, za ub je trebalo napraviti samo spuštanje, silazicu dole i pustiti u saobraćaj i videti te probleme koji se sada javljaju na vreme. Molim vas, ja sad moram da uzem u zaštitu i građevinare tu, bez obzira da se odmah razumemo. Naravno da sam spreman sutra da odgovaram za to sve, objasnim ljudima i odgovornost svoju snosim. To nema diskusije. Nemoj da smatrate ovo kao neko opravdanje. Zato se nisam ni pojavio kad je prvi tekst izišao pred 15. dana. Jesam to shvatio neozbiljno. Prema tome, izvođači koji rade posao imaju zadatak ovaj o kome mi sad govorimo. Ja neću da vas zamaram sa tim detaljima i sa nekim neozbiljnim činjenicama koje se nalaze u jednom od ovih tekstova i da ne ulazim u to. Znači, to nije stvar medija ili bilo koga. Sa stručnjacima sam spreman svaki dan o tome da razgovaram. Eto, to je uvod u priču o ovome. Znači, spreman sam u svakom trenutku da odgovaram za ovo što sam. I molim vas još jedno pitanje koje je vrlo važno, koje ja želim vama da kažem kao medijima. Mnogo je lako razgovarati kad imaš sve završeno i 1,5 milijardu za koridor 10. Mnogo lako. Ili, sad moram još jednu stvar da kažem, nije pretenciozno, neće da mi zameri predsjednik, koji mi sada pita za savjet neki put, kad on stoji za tebe pa obezbeđa novac. Teško obezbediti novac. Ja moram da odam priznanje vladi Republike Srbije iz mog mandata, tu gde sam ja bio ministar, mlađi Dinkiću i Tadiću. Koridori 10 su bili obezbedjeni posle godinu dana. Šta to znači? To znači da koridor 10 je privlačan za Evropu. Koridor 11 nije. To nije evropski pravac. Mada je teži deo puta, to svi znate bolje od mene, od Beograda do Čačka i dalje. Ali to je naša lokalna saobraćajnica. E, mi smo se izborili dajući mu značaj koridora 11, da i on postane sad interesantan za svetske firme, svetske banke, evo sad su tu i Kinezi itd. itd. Dinamika realizacije projekta zavisi isključivo od onoga koji je glavni investitor i izvođač. To je suština. Izvolite pitanja. Dobro. Ukoliko je li to što su pokrene neke projekte,
Uvek. Vi me ne poznajete, to očigledno. Ma mislim, ne, ja samo kažem. Uvek sam bežao od funkcije. I u vladu od 2008. kad sam već bio penzioner, me ubedio da uđem predsednik Tadić, zahvaljujući koridorima, što je moj životni san. Isto kao i Vučićev, životni san moj. I njemu svaka čast, odajem priznanje Vučiću, koji se maksimalno zalaže na tome. Prvo pitanje je bilo vezano za... Ne, ja samo pokušam da mu objasnim lanac odgovornosti. Znači, zna se ko je odgovoran za kvalitet. U vremenu kad sam ja bio, i ne opterećujem ljude iza mene, da se odmah razumemo, u vremenu kad sam ja bio ministar, to je funkcionisalo ovako. Nemam informaciju kako je posle mene, ali verovatno isto, jer ja sam formirao koridore, 11 koridore Srbije, i znam kako su ljudi radili. Oni su nastavili posle mene tako da rade. To su inženjeri. Dakle, odgovornost tačno se locira. Pa se kaže, podnosi se prijava protiv toga, jel nije uradio to. Ja mogu da odgovaram za strateške odluke sve. Niko mi ne treba. Ni predsednik države, ni vlade, niko. Danas sam spreman pred vama, evo da odgovaram za sve. Apsolutno, kakva imunitet. Pa ja 65 godina radim ovaj posao. Ovo mi je prvi put, očekivao sam orden danas, ja moram to da vam kažem. Zato sam se zapanio. Orden, imam ih 10, ali dalje, ovaj mi mnogo značio, baš da neko kaže da su ti koridori revolucionari. Do pre 2008. godine, niko nije ni znao šta su koridori. Da se odmah razumemo. Niko. Ali dobro, samo nek se završe, građevinci dobro rade, neka ministar im mnogo ne šetaju, nego nek puste građevinari da završe posao. Naravno, mora posao da bude profesionalno urađen, za to se uvek zalažem. I tu ću apsolutno učestvovati u svim detaljima koji se budu u ovom trenutku razgovarali oko toga. Molim. Ne za taj put, ja ne tvrdim ništa da su oni odgovorni. Ja ne znam da su odgovorni. Ja vam objašnjavam samo, molim vas, kad budem pogledao celu prijavu, ja ne znam ni šta je prijava, ali vidim da, aj, znajući, nisam baš toliko naivan, dosta sam u Srbiji ceo život, ali znam, kad mediji počnu da pišu, da objasnim da barem znate neke stvari. Ne znam, neko utvrde stručnjaci, ono što pišu u novinama, nema stručnjaka, zna se ko vrši stručnu ekspertizu u zemlji, koja preduzeća, koja organizacija, zna se. Utvrde stručnjaci i kažu, to je, greška je u, ne znam čemu, glini ili ne znam čemu. Moje greške mogu da se definišu samo kroz konkretne, možda i tu ima moje greške. Ja sam građevinski inženjer, naravno. Možda sam šetao pa vidio glinu, pa nisam rekao glina. Pa zar vi mislite da je to posao ministra? Pa šta bi radili ministri koji ništa ne znaju o struci? Šta bi oni radili? Ne. Pa zato kaže, morate, lepo sam objasnio. Zakon o ivičnoj izgradnji, ministarstvo ne gradi. Ministarstvo vrši upravni nadzor. Ja vas molim da više nijednog ministra ne prozivate za to. Ministarstvo je odgovoran ako se nije organizovao. Ministar je odgovoran ako nije organizovao ministarstvo. Mi smo se organizovali, rekao sam kako. Logično je bilo da koridor 10 i 11 vode putevi, javno preduzeće putevi. Imali su gubitak 300 miliona i svetske banke koje su dale kredite, već dale kredite unapred za koridor 10, nisu htjeli da ulaze sa firmom koja je u gubitku. I mi smo onda rekli, formiramo jednu novu firmu, ona je čista, 20-25 ljudi, toliko je bilo dok sam ja bio ministar, da oni vode ta dva projekta. Oni nalaze izvođača, bira izvođača, ali svuda, da ne padne sada teret na koridore, u svim tim tenderima učestvovali su ljudi iz ovih pet ministarstava. Svi. Prema tome nije samo jedno ministarstvo to vodilo, pa, jer ministarstva ne grade, peti put kažem, grade preduzeće. I preduzeća, a nadzor vrše preduzeća, ima tu i stranih firmi dosta. Super nadzor vrše strana preduzeća, ako treba neki novi, podizvođače biraju izvođači, vidim da i to neko ne razume, izvođači. Znači, za podizvođača ti problemi su se pojavili negde dole, mislim, kod Dimitrovgrada. E, odgovorni izvođač. To je sve bilo čisto u mom mandatu. Podsećam, i Ljig Preljina je počela u mandatu te vlade. Apsolutno. Ovo, kvalitet, 100%. To nema razgovora. Molim? Po zakonu odgovaraju. Postoji zakon o investicijsko-tehničkoj izgradnji. Ja sam mislio da vi to znate. Po zakonu. Pa investitor utvrdi, valjda. Onaj ko je dao posao da rade. Naravno. To je tripla kontrola. Ne. Te dve godine... Pa zato sam najviše vremena i provodio na koridoru dole. Zato me nikad, nikom, tamo posla. Pa evo koridor 10. Ja sad kad bi prošetao, znate koliko problema ima. Ali kao graditelj to razumem.
Koridori Srbije su vodili ceo posao. Da. Pa nema, u putnoj privredi dva preduzeća grade, hajde da bude tako jasno, Putevi Srbije i koridori, danas. Koridori rade samo koridore, a Putevi Srbije sve ostalo. I održavanje rade Putevi Srbije. Pa ne znam ja to šta je bilo, pa nisam bio. Deco, 5 godina, ja nisam bio. Ne znam, niti me ko obaveštavao. I ne treba, ljudi nek rade. Da. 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 Kako mislite, koji izabrano preduzeće? Sva preduzeća iz ove lestvice, izvođač, podizvođači, nadzorni organi, projektanti, su birani na tenderima. To je logično. Svi su odgovorni po zakonu izvođač investitoru, projektant investitoru, super nadzor investitoru. A vi znate da postoji problem u kvalitetu? Ne. Dobro, imam posebno mišljenje tu. Meni je drago kad prođem da se koridor 10 završava. Ne ljutim se kad me pljuju. Gde ima mnogo više problema nego što je u Blajkovac, odmah se razumemo. Evo ja tvrdim i danas javno ovde da je saobraćaj pušten 2014. Tih problema ne bi bilo. Ali dobro, da ne pričamo o tome. Hoću da kažem da stičem utisak, jer ne mogu, ja jesam čovek, što se kaže, džentlmen, ne mogu da govorim o onome ko sada vodi ministarstvo, da je to isključivo neznanje i nepoznavanje materije. Pa nije bitno čijem. Ko je napisao prijavu? Ja ne znam ko je napisao prijavu. Pa nema ministarstva. Pojedinac mora bude tamo. Što ne pitate ministarstvo kako je radilo moje vreme, nego mene pitate. Ja sam ministar bio. I ja odgovaram za sve. Ne znaju ljudi. Ja sve znam. Pa što mene to pitate? 5 godina nisam tamo više. U sve uspostavljeno... Pa niste slušali. U mom mandatu sve je funkcionisalo bez jedne prijave. Ja bih sad rekao ovde, znate šta, deco, video sam na tom i tom kilometru negde, bilo je problema sa eksproprijacijom, naravno. To je težak problem za nas uvek. E, tu je bilo to, jeste, to je bilo. Šta mislite da bi se lagao? Bez problema. Ja sam tim putem šetao odmah iza 2013. godine i čudio sam se što se ne završava i što se ne otvore. To sad treba neko da odgovara, drugi koji to nije shvatio. Neka utvrdi, prvo da vidimo šta se pojavilo, neka utvrdi, neka ide prijava, ako otišla prijava, taj ko je pisao prijavu, nek dođe, nek objasni šta je, a ja ću doći da objasnim šta nije, ili će doći eksperti, zato ja pitam ko je potpisao prijavu. Za mene su eksperti bitni, meni nije bitno da ministarka tumači nešto što žena ne zna. Nije ni fair da ja sam s njom ratujem ovde o politici. Molim? Pa šta? To ne znam, to vi kažete, ja to ne znam. Cip je bio projektant. Pa sad vi hoćete da ja polemišem, zašto? Kakve veze imam? Cip je bio projektant te deonice. I on nosi deo odgovornosti jer je bio dužan da vrši projektantski nadzor. Ako se utvrdi da je to tako. Svi. Pa lepo. Zato što svaka kuća, evo to ljudski vam govorim, kao iskusan čovjek. Svaki nov stan, kad uđeš, nešto se dešava, sleže zemljište, pa pusti kola ranje. Kako smo utvrdili tunele ove dole na koridori 12 isto da ne valjaju? Kako smo utvrdili dve donice i da ne govorim čitav niz tih problema? Građenje, zašto se ja zalažem? Da se od ovoga ne prave afere. Građenje je težak posao, deco. I to najteže obezbediti pare, ali težak posao je građenje. To morate da shvatite. I živ proces. Odmah se stavlja u funkciju da bi moglo da se vidi na vreme šta su problemi. A ja odmah da vam kažem, ne verujem te gline i te gluposti, to ne verujem. Zato sam i sumnjičio prema tome pisu prijave. Prijavu koju bi napisao stručak, to takav nikad ne bi bila. Mene može uvati za mnogo stvari, ali za ovo ne može. Izvinite, šalio sam se malo. Rešio da budem ozbiljan baš. Uvek, pa čekajte, deco. Pa ja za tih 4-5 godina koliko sam bio ministar, nisam prešao granice zemlje samo jureći po koridorima. U nijedno ministarstvo nisam ulazio. U nijedno ovo ambasadu. I nisam se ulepšao i nisam stavljao šlem na glavu. Ili ne treba meni šlem, šta će mi šlem? Prvo to mi znate vi šta ja pričam, nego, ali ne optužujem, taj ko je pisao, ta žena koja je pisala, očigledno ne zna ništa i šta da radim. Ali idem, svaki građanin možda kaže,
mrkvo, prošao sam tim putem, prijava protiv tebe, ali to i to se desilo. Pa to i ja pitam, ali sad da ne ulazim u to, ne znam. Ne koristi se, naravno. To je trebalo završiti petlju kod uba, ispustiti se, ubi, spustiti se u Lajkovci. Nije to prvi put. Pa i sada radimo od njive do njive. Tu frazu je ta ministarka, zato ja nju optužim. Tu ona je lansirala tu frazu koja je suluda, koja apsolutno govori o maksimalnom neznanju. Pa pitaj šta su bile strateške odluke. Pa mi da nismo ušli u taj deo, tu da nismo, mi nikada ne bi počeli koridor 11. Nikad. Kao što ponavljam, do 2008. godine niko nije znao šta je koridor od 10 u zemlji. I kad mi je, ajde sad mlađa Dinkić, neće se ljuti, kad sam ja ušao u tu vladu i kad sam video kakvi su prioriteti, kaže mlađo, jeste imali para pre ovo? Kaže, imali smo od 2006. godine 2 milijarde na kraju godine. Pa što niste ušli tada u koridor 10? Kaže, nima ko da gura. To je u Srbiji tako. Sada gura Vučić i treba se srećiti zbog toga. Alal mu vera. Ali mora da ima saradnika koji nešto znaju. Ajde se ne mešamo u politike. Dačić je najbolji predsjednik partije i neće Banja da ga smeni sigurno. I nema tu diskusije. Ko? Nije tačno. Ivica Dačić nije posvećena konferencija njemu i ovo je jedna... Pazite, ja sam poslednik već 15. godina. Prvi put govorim ovde pred vama. On je sjajan političar. U najtežnjem trenutku se izborio za partiju. Ostaje tu od 2000. godine i svakom u čast. Ovo je priče Banje, divan mlad čovjek, ali neka, evo, na ovome primjeru, to stalno govorim mladim ministrima iz moje stranke, njemu, Trivanu i Saši, na poslovima koje radite dokažete da ste kvalitetni. Pa onda u politici pravite karijeru. Ja sam u politiku ušao u 65. godini života. Dobro, bio sam levičar i ranije. Dobro, vi očekujete da će neko odgovarati? Ne znam. Ja sam, opet da se vratim nazad, ja sam 2000. godine imao 50 prijava. 50 ovakvih prijava. I to ozbiljnih prijava. Sjetite se 2000. godine neki mladi ste, posle obnove zemlje. Ja sam posle proglašen herojem. Tri ordena sam dobio slobe. Tri. Sve sam odradio bez jednog problema. Nijedna nije, ali su bile političke dimenzije. Ja osjećam da i ovo ima neku politiku u sebi. Ja to osjećam. Ali, apsolutno. Nikad problema nisam imao. Ljudi su shvatili kad im objasnim i šta. Nek traže odgovornost tamo gde treba da je traže. Otkud ja znam, ja nisam u... Da. Ja možda žena nije ni pisala to, ne znam ko je pisao. Sad se vidio u novostima. Ma nema veze, pa ne prave imena, to su direktori tih firmi bili. To su naše preduzeće. Pa čekajte, prvo su me napadali ista ta, ajde sad ne kažem, iste iste kujne, kako smo mi davali samo strancima poslove? Pa kome da dajemo kad stranci daju pare? Kome? To je bio problem. Ili hoćemo koridor 10 ili nećemo. Ja sam čak jednog momenta zamišljao da zatvorimo granice zemlje da samo našim preduzećima damo posao. Nemoguće. Nema pare. I onda smo rešili, idemo, ali kad ideš sa svetskim bankama, njihovi uslovi su tu, koji diktiraju. I ja sam srećan što smo to tako radili. Jer bi verovatno 100 puta već bio pozivan zbog korupcije, što je mnogo teže. Nego, recimo sad, kod ove legalizacije, ajde, neću pričam o tome, stajem na ranu ovim ženi. To je katastrofa, ali nije važno. Prema tome, molim. Ne verujem u procene nikakvih ministarstava, samo verujem u procene stručnjaka. Nemojte me vatati na procene ministarstava, to me ne interesuje. Samo verujem u procene stručnjaka i tačka. Kad ekspertizu naprave stručne kuće, ja ću s njima da razgovaram o struci, ono što znam, ne znam ja sve. Možda ima nova neka metoda, mada u građenju to sporije ide, još uvijek gradimo prema statičnim konstrukcijama Rimljana, ono da kažem, nije mnogo napredovano, ali u tehnologijama ima svega. Prema tome, kad dođu ekspertize i kažu stručnjaci to, ministarstva imaju tako i takve stručnjake, ja znam. Nisam siguran da uopšte u ministarstvu koji vodi gospođa ima jedan inženjer koji nešto zna, odmah da vam kažem, ne vriđam njih, ima saobraćajnih inženjera, ima divnih ljudi, ali ovaj posao ne zna niko. Ne, i ja ga ne znam. Ko? Pa, molim vas. Cip je bio projektant. Cip je bio dužan, molim vas. Pa nemojte da zlupotrebljavate ekspertiza Cipa. On je napravio projekat. Ja znam šta vi hoćete. Ja u Cipu nisam bio 18 godina. Pa onda, nemojte me vraćati na Cip. Cip je dobra kuća, ali oni to ne znaju. Ekspertizu treba da izvrši. Hajde, nije moj zadatak to da sad dajem Zavod za veštačenje, koji će da dođe, pošlje stručnjake. Kakva ekspertiza Cipa? Šta Cip? Kakva ekspertiza Cipa možda bude? Ajde, kažete mi. Šta? Evo, ja sam inženjer 65 godina. Šta?
Ja nikad ne bi ulazio u takve direktive. Da sad objašnjam, ima glina, ima nadzorni organ koji je vadio kernove, busio beton i sve potpisivo. I nije bilo korupcije, odmah da kažem. Na tom projektu nije bilo korupcije. Ili je ta insinuacija bila u jednom momentu od žene koja vodi ministarstvo. Da li smo možda uzimali neke pare? Ne, samo želja da se uradi više. Tu smo bili preteći Vučiću. Želja da se uradi više u nemogućim uslovima. Kakva je ekspertiza? Ekspertiza, zna se ko vrši ekspertizu. Ma ne interesuje me. Neko utvrde, otkud ja znam, što bi ja sada govorio o tome ko će biti odgovoran. Ne znam, možda ja budem odgovoran. I daću ostavku je malo i odmah. I ovako molim drugove da me oslobode te dužnosti. Jer nisam dobar poslanik. Ne diskutujem, ne svađam se i tako dalje. Evo kolega mladi, poslanik je zna. Je li tako? I dvojica, pazite, dva poslanika, dva dobra poslanika. Pitanja? Hvala, molim. Znači, Vučić je dobar predsjednik stranke, Bane Ružić je divan dečko, samo nek uradi, ima divan resor, nek uradi više tu i oni Trivan, Slavica, Saša i tako dalje. Ja se ponosim s njima. Je li ima još neko pitanje? E sada, ja ne znam, piće nema za decu. Pazi, moj manjer je bio, i to su mi spočitavali, da popijete piće, ja ne mogu da, takav sam, nažalost, ja volim gradilišta i tako dalje. Prema tome, samo slemove nikad nisam stavljao. Stavljaju gradnici koji grade. Hvala.